Na današnjem sastanku sistema 48, gde javna preduzeća, uprava i dom zdravlja podnose izveštaje o izvršenju zaključaka i u radu u protekle dve sedmice, red je došao na komunalac, Ingas i opštinsku upravu. Utvrđenom procedurom call centar je konstatovao manji broj zahteva građana, a izvestioci sve relevantne, kvantitativne, ali i kvalitativne pokazatelje o svom radu. Za najširu javnost bitno je da je javno-komunalno preduzeće Komunalac postiglo dogovor da se organizuje odvoženje smeća iz vikend naselja Janda. Ingas je intenzivirao aktivnosti na naplati potraživanja, te se dnevno naplaćivalo i do 2,5 miliona dinara, tako da ukupno dugovanje prema Ingas trenutno iznosi samo 115 miliona dinara. Ispred opštinske uprave redovne izveštaje o radu podnose odeljenja za inspekcijske poslove, urbanizam i naplatu i obračun lokalnih prihoda, koje je u protekloj 2011. godini naplatilo ukupno 196 miliona po osnovu poreza i taksi, što je za oko 34 miliona više nego u 2010. godini, ali i blizu 9 miliona i 800.000 dinara po osnovu samodoprinosa. Tako je bilo na Badnji dana, uoči dočeka Srpske pravoslavne nove godine, izveštaje će podneti vodovod, Direkcije za izgradnju i Dom zdravlja.